Brate, ne mogu vjerovat da toliko nesposobni ljudi postoje u jebenom lolu! Da jedan skillshot koji ima bolestan hitbox ne mogu pogodit. Prvo sve im pamu mu! A mama ti... Kaži mu šta mu je mama. Neću. Nemoj. Ne stignemo da dokrenemo svoj behind, brate, izgubili smo game, gotovo je. Ti si 3-1, brate, jedini u timu. Ja smijem biti toksičan, ne smijem. Ne može. Ne da... Ču bre! Dobro! Nemoj! A neš prvo pikat Samiru, a? A daj, zajebam te. A jebi ga se svapo već, ne vez. Idemo, first pick Samira i fail at game. Jas. Ma evo igram game dotik, idioti klasični. A ne, oni su mi ga banali! Mršu pičku, aaa, sad će dobit svoga boga. Banali su mi Timota, ja sam trebao snimat Timota ovaj game. Nemam kontenta za music video, ali ne. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Ima da imaš kontenta ovako. Da. Sad ćemo ići u ono, mod jebanja mame. Jel moguće da im je top last pick? Idemo. Ko je to, kad isam je banala Timota, uuu. Nju ću posebno tauntat ovaj game. Singer, znaš kako nam se zove enemy, Elis? Leb, Alex. Lebije. Lolić. Zdravko Lolić. Pa Zdravko Polić. Ovo je jedan Pivor reference, pošto je Pivor vozio Polića. Pozdrav Pivora ako gledaš klip. Ja ću ako baci tvor na reda. Sveti Vardam, stari tvoj. Sveti Vardam, ono. Jaaa. Nemoj se te. Šta ćeš danas tirat, Bogi? Nemoj je te. Nemoj se te, šta ćeš danas ti da pogineš? Oj, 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 gospodine. Sviđa mi se što je neko u ovom voice chatu upoznat sa referencama, ono, to mi je dobar gas. Ne daj, seđedo! Ne daj! Seđedo, moraš pauzu ono napraviti. Ti pored mene ovako čekaresti na šunjude, Kalemiš, stvarno nemaš ošće za feeling. Jesam me skinuo, a? Cap. Nabij ga špicem u pičku. Toooo. Vidio ovo, svako minio sam pronašao. Jesi vidio kako je to kad se špic primi. Jebote kako. Sad smo umrli. Kad se špic primi. Da, da. Da, da, sine, da, da, sine. Ma da, da, sine, moj se te. Pojma ti o životu nemaš. Flešo si se u prazno. Flešam ti se na mater. Nema ga mir zadirat. Sam me špica u upičku nabili. Gazi u sve. Pa povuci jebote. Ja jedan treći, molim vas. Jao, nisam znao da li ovo radi. A ne, ovo je samo za čempione. Moj duplo je, htio sam oblokirat ovoga... last hit na... Cannonu. Emoj se te pojma ti o životu nemaš. Nema misli da ćemo te završiti u montaži. Elisa bi se mogla rotirat gore, tako da će se lagano izrotirat do baze. A ovaj nek mi spuša lane. I taman će stići. Dobar gas. Ne mogu, izgorio sam sad zbog ovo. Baš si izgorio, a? Pa dobro. Neko treba izgorit malo, jebi ga. A ne, ostalo je jedan HP, raspali jedan! Kaže... Uzmi ovaj dek, karat. Ne, uzmi ovaj tucer, jaš. Da, da. Znači, uzmi ovaj karte, prospi mu žučnu kesu po terenu.
Brate, ja ne znam farmat, šta je ovo? Same. Senka Petangra Daševica krvavi njiva. Ajmo Sejme, obode ga špicem u stomak. Zavij ga ledenim čajem. Tamnom pitom kako je bilo. Napravi od njega pitu zeljanicu. Napa tamnom pitom, asti. Asti gospe. Asti gospe. Asti pa šta čekaš rovo. Toliko plemeliti? Visoko, asti. Sam ga rešio. Plemeliti visoko. A saš vidit. O kurac, on ima šesti. A, gospodine, malo si se zajeba. A ja sam umalo i najeba. Sad ga ne moram tradat. A nije mi ni u interesu, ni u cilju. Tako. Tako, sam ti meni daj minione. Oho, ho, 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 ho. Se ti igra agresivno. E, moj djete. A on ne kuže da mi je ostavio actually ovog miniona. I ovog miniona, a i ovog miniona. Sad ću ih sve pofarmat, ono, pofarmat ću ih kod da sam farmer, farming simulator 2024, ono. Bolje nego 2023, kako bi one mime? Jebo te, otac obješeni na opačke. Baš na opačke. Oj, života mu! Ha, mamu, ti jebem. Nemoj za amater. Nemoj, djete. Da će sada ti da pogineš. Ne mreš ti tog bagera više upaliti, ja sam njemu lamelu sjebo. On je level 5, a jebote, level 5, druže moj. Čoravi, jebem te. U glavu, tulava. Bješća. Sreća da je multipo, sam mogu spasiti debila. Ne pušaj, pušni ću ti majice piju. Oho. Biće snošaja, idemo. Koitus. Koitus, da, da, to je to. Nemoj, djete. Pojma ti o životu nemaš. Evo, sad se sjebao za džabe. Besplatno je to za džabe, a? Hopa! Jesse, ti, ja sam te malo izblokirao. Aha. Sve te ima da te pogazim ko šljive za rakiju. Jau! Pa života mu! Ako zadnji gazi najmanje košpice osjeti. Jusufo! Kako je to dobra parodija, svega mi. On ti, kako ide, on ti lupa mamuška, babuška se struška, on ti, ne, on ti... Buška on, se puška, babuša struška, duška! Jevo te! Sve me špice upičku nabili. Ne daj se, džedu, ne daj se! Se, džedu! Džedo, ne daj, sredo. Idemo jedan tuneler. Da ga vozimo po tunelima. P
Pa dobro, nisam ni toliko loš protiv seta, ajde. Nije tolika razlika u CS-u. Jebote, 10-2 gubimo, dojde, da ja sad ću malo ja tryhard. Tryhard, a? Šta, palimo time mode, dobro. O ne, ja sad ću ga, neću ga ono, sad ću ga baciti iz prve u treću. Iz prve u petu. Ne, ne, u treću, ne treba mi peta još. A ne, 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 sad ćemo. Samo nek mi dođe ovdje u range. Samo nek mi dođe, a neće pička, zna da će dobiti taunt on. A, ona ima zašto ima 2 kila više od mene. Idemo, pojma ti o životu, nemaš. Molim te! Pa molim te da se kreće više! Ja te nisam imao ulti. Ma brate, ne da mi se ovako jebeno igrat. Al šta me, al šta me evo sisijalo, zanima me šta me sisijalo. Nije me kakunala. E moj dijete. Kakunala me nije, jebem ti mater iz Iraje. E moj sete. Aha. Opa, gdje si se te pošao? Brate, prejebeno mecam, Dante jebo, imamo bolestan tim, gubimo. Biće dobro sve, ne boj se. Tatica Shen je na poziciji. Mislim da nam rade grabse. Hoćemo li mi to? Enemy utovarit. Oči kurit. Znao sam da nam rade grabse. Neka ih rade, jebo im ja mater. Ja to ne mogu zaustavit. Al to me nije trebalo pogodit. Jebo te dam. Oho. Vidi ti. Renesansni optimizam. Ja za vas ne moram ni flashat. Meni malo fali loptu da pocijepam. Uzet ćemo patiku, idemo, mumu. Derni ga, tako je. Špicu, pičku. Lijeva kod tuđa, shut down, idemo. Ovaj set bi se sad tu nešto igrao. Ja imam jedan kill više od tebe, set to jedno. Sad sam jači, a ti ni ne znaš. Pičko mala. Opa. Još uvijek jača za rekrubovjen. Kako mi nije šildalo na vrijeme. Ne vezi. Oho ho, promašio sam sve. Ne vezi. Nek sam ja dobio shutdown na Elise. To mi je bilo bitno. To mi je bio brzi povratak na lane plus 600 golda gratis. Ovaj nema teleport. Pa hoće traje, ali znači šta mu treba tri jebena godišnja doba, brate, da on dođe? Jebeni time. A koja tri? Na boli me kurac, zima je najduža, pa zima, eto. Tri zime mu treba, tri zime mu treba, jebete. Emo i sve te. No. E, a ovaj set ne kuži jednu stvar. Ko ima bounty od njih? Kada? On ne kuži da ću ja uskoro imat svoj core item. Oni rade rifta, da. Ja ću nekom vratu krenuti, 100%. To sad ide na top. To ti je garantirano, da, da, set ga je pokupio, e moj sete.
šta si me bez veze ulto. Dobio si slow. Dobro, setnem ulti. Mhm, ima blade, dobro. E moja mumu, šta ti sad napraviti? Teško je pogoriti jebeni ability, jel da jebemo mater Sveinu, pičku. Vidi ovo. Heralda, Heralda, Heralda. Heralda, Heralda. Heralda, Heralda, Heralda. E sad ću ja očistiti ovaj wave i... Onda ću ja malo pušat. Aj mumu, jebote, smajte ga. Kjuj ga, nešto napravi. Budaletine. Ove jebu u glavu, brate, evo sam na nju! A rokaj ga, jebote, mumu. Glupane. Bilo mi je lijepo u životu da nisam ponovno upalio lol. Pun HP i bježi child, dobro, ajde ubili smo ga na kraju. Evo sad imam Titanic Hydru. Nema više Heralda, što je cool. Dead Man's Plate lagan, ja. Mislim da će to tako biti. Ne vjerujem sad tamo doći, imam cooldown. Kužim koncept, igraš tanka i pun HP si i bježiš ča. A 2v1 smo ono. Ali nemoj bježat, molim te, udaraj jednom u životu, napravi nešto što trebaš! Dijete. For once in your miserable life, Swain. Do something right and damage good. Dobra stvar što me ne može ubiti s komba, frare. A tanksi, da te ubiješ komba bilo bi čudno. Pa dobro, ali sve ti je govorno sam po sebi. Oh, opa, trošio je shield. Ajde. On je gospodin leteći. E jebi. Da nije bilo Elise, mogu sam ga ovoga... Evo te preko zida. I u najgorom slučaju flashat. Aršu pičku materinu. Set je krenuo negdje prema dole, a sad di točno, nemam pojma. E moja Tristana, ja sam tebe ulti, ti si s ultom umrla. Ona. Kakva riba. Jebe mu konja neotesanog sve, znači ja ne mogu vjerovat, brate, da si ti toliko debilno dijete. Ha ha ha, 0.7. Nice. Full AP, nice. A mislim, ideš ga AP, ali brate, koje pičke mat...
da može spamat Demon Flare svoj. You dead bro. Još jednom. Evo, Tristana puše gore, ja idem branit. Ne brate, premecam, jebeno ne. Ja... Brate, ne mogu vjerovat da toliko nesposobni ljudi postoje u jebenom LOLu! To je jedan skillshot koji ima bolestan hitbox, ne mogu pogodit. Prvo sve im pamu mu. Ma sve to okej, okay, stari moj, malo se Katarina nafidala. Ma jebe mi se za Katu, brate. Kupim Death Dance, ali ne mogu dobit core jebene iteme, brate, jer nemam team. Ne mogu farmat nigdje, ne mogu ništa. Ne sam u bazi kontač, ne stignem, nema teorije. Da. A mama ti. Kaži mu šta mu je mama. Neću. Nemoj. Pola je brate, pola je čumavog idiota. Kralj, umrećeš sada te zajere. Viš koliko je naporan. I pokrade kila. Dobro. E moj svejne. $300 mi treba. To ja ne dilam damage, ja pljujem po ljudima, šta je ovo? Ne stignem nadoknadit svoj behind, brate, izgubili smo game, gotovo je. Ti stari jedan, brate, jedini u timu. Nemoj tu ići, ne pusti. Mislim ja njega mogu save-at. A jebote led Katarina. Kaže Esa mid, e moja Katarina. Da sam te ja bio na mid, ne bi ti bilo Esa. Bi je šutno ko pesa, ali ne fifu, nego pesa. Može, sada pa čeka 10 minuta. Može.